Dobroveče, poštovani gledalci. Vi gledate emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i moj večerašnji gost je čovjek sa kojim zaista može da se priča na razne teme. Prvo ćemo pričati o aktualnim dešavanjima u zemlji, a onda ćemo preći i na teme koje se tiču muško-ženskih odnosa, uopšte i porodice. Tako da ostanite sa nama u narednih pola sata, bit će tu dosta zanimljivih stvari. Moj gost večeras, dr. Miroljub Petrović, doktor filozofije i direktor Centra za prirodnjačke studije. Sam li dobro sve rekla? Tako je. Dobroveče, dobro došli. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, ja bih odmah da pričamo na temu Kosova. Evo, održana je sinoć sjednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na insistiranje, dakle, Srbije. Dakle, svima nam je poznato da, evo, Albanci koliko dugo prete formiranjem vojske Kosova, pa se to negde i dešava. I vi ste rekli da imate rešenje za ovaj problem. Ja bih volila da čujem vaš stav i šta vi mislite, šta je potrebno u ovom trenutku uraditi? Pa, ja bih samo jednu ispravku, nemamo mi problem sa Albancima na Kosovu, ja kažem da su Albanci naša braća, ja kažem da sam ja Albanac, jer Albani su ilirsko pleme, a Iliri su Semiti ili Srbi. Onaj ko ne zna istoriju treba da može da pogleda moje predavanje Genetsko poreklo Srba, ima na YouTube-u, ili da se malo informiše oko istorije. Možda najbolja knjiga o srpskoj istoriji je Drevna istorija Srba od doktora Stevana Tomovića, ima je na internetu, na našem institutu za nacionalnu istoriju. Dakle, nemamo mi problem sa Albancima, nemamo mi problem ni sa Hrvatima, mi imamo problem sa albanskim teroristima. Mi smo u Srbiji imali srpske teroriste od 5. oktobra 12 godina, pre toga smo imali i komunističke teroriste. Znači, nemamo mi problem sa Albancima. Albanci su narod koji hoće da živi u miru, isto kao i Hrvati, i Bošnjaci, i Makedonci, i Bugari, i svi drugi narodi, da ne ulazimo sad u njihova porekla. Oni su narod, formiran takav kakav su, da ne ulazimo u poreklo, i oni hoće da žive u miru. Međutim, vi imate manjinu koja teroriše kao što je bilo u vreme NDH. Na izborima u Kraljevini Jugoslaviji Ante Pavelić nije dobio praktično ništa. Ali uz pomoć svetskih sila moći, on je došao na vlast i on je zavodio teror. Slično mi imamo danas na Kosovu. I nemamo mi problem sa Albancima, mi imamo problem sa albanskim teroristima, odnosno nemamo mi problem ni sa njima. Mi bi se sa njima brzo obračunali, kao što je to naša policija, vojska i radila u vreme dok je mogla da tamo pravi red. Mi imamo problem sa centrima svetske moći koji njih podržavaju. Tako da mi treba time da se bavimo ako hoćemo da razumemo uzrok problema na Kosovu, a opet da bismo se bavili uzrocima problema, mi moramo da razumemo ko stoji iza njih, a da bismo razumeli ko stoji iza tih terorista, iza Ante Pavlića, iza Franje Tuđmana, iza Hramuša Haradine, moramo da znamo teologiju. Teologija je, nažalost, nauka koja se ne proučava u školama, tako da je ljudima preostalo da sami uzmu Sveto pismo i da čitaju, da bi razumeli šta se dešavalo u istoriji. Ali vi kad znate istoriju, vi vidite da se dešava sve ono što se dešavalo u prošlosti, dešava se i danas, kako kaže mudri Solomon, nema ničeg novo pod suncem. Znači, sve je novo, tako da imate te centre moći koji rade na razbijanju Srbije, zato što je Srbija zemlja koja je nepokorna. I vi kad pogledate protiv koga se danas vodi agresija u svetu, to su zemlje koje su suprotstavljene jednoj moćnoj svetskoj sili koja je tokom vekova pobila više stotina miliona ljudi, nasilno prisilila da prihvate njihov sistem vrednosti pod ognjem i mačem. Dakle, imate Srbiju koja je žarište, imate Rusiju koja je žarište, imate Izrael koja je žarište. Vi nemate druga žarišta. Koja žarište imate? Imate tamo nešto u Africi, se nešto ubijaju, razumete, ali tri ključna žarišta koja vi ne možete da smirite. Znači, to su Srbija, Rusija i Izrael, a to su narodi koji su tokom vekova bili proganjani i ubijani i terorisani od strane jedne moćne sile koja je centralizowana, koja nažalost kontroliše i ne potpuno, ali skoro preuzima Ameriku, to je Rimokatolička crkva koja je dovela na vlast Antu Pavelića, koja je dovela na vlast Ramuša Haradine, a Ramuš Haradine otvoreno kaže da je on katolik, da su njegovi preci katolici. Edi Rama, njegovi roditelji su pravoslavni, on je katolik. Ibrahim Rugova isto pred. Tako da je sukob teološke prirode, to je onaj sukob iskonski između dobra i zla. Tako da, problem koji mi imamo nisu te sile zla i, ne znam, Vatikan. To je kao kad vi ne održavate higijenu. Vi se ne kupate i onda kažete, pogledaj ove bakterije, kako su one štetne, kako su one zle. Mi sad tu obeležavamo Jasenovac. Jasenovac je jedna od najvećih sramota u srpskoj istoriji kad smo dopustili da nas
gnjide, ja tako, mislim, ne znam koji, da ne bude teška reč, ali da nas te bakterije u ljudskom obličju pobiju i da nas izmasakriraju, to je naša sramota. Tako da, i sve što nam se danas dešava, to je zato što mi hoćemo da budemo kao i oni, hoćemo da budemo kao taj pokvareni nemoralni svet, ne interesuje nas stvaranje dobrih ljudi, ne interesuje nas porodica, hoćemo se takmičiti u njihovim glupim takmičenjima iz Eurovizije, u gladijatorskim i tako dalje. Dobro, o tome ću posle da vas pitam u toku emisije, ali samo da se vratim na Kosovo, i šta bi po vama bilo rješenje? Rekli ste da imate jedno ovako univerzalno rješenje. Glavni udžbenik za život i za srećan život, jer čovjek živi na tri nivoa, na individualnom, porodičnom i državnom. Vi na Kosovu imate Srbe koji žive, koji su zdravi, koji hoće da ulažu u porodicu, ali to nije dovoljno. Vi morate da imate i državu da biste mogli da opstanete. Kad vi živite u jednoj terorističkoj državi kao što je Kosovo, gde mogu da žive samo oni koji prihvate određeni sistem vrednosti koji nameće ta teroristička banda finansirana s polja, znači, kakva razlika među Kosova i NDH? Nikakva razlika. Kakva razlika među Kosova i Gaze? U Gazi ne može u Gazu da dođe Jevrin, bit će likvidiran. I to svetski mediji promovišu, znači, vi u Svetom pismu Bog jednostavno kaže, ako nećete da živite moralno, poslaću gadne i opasne ljude koji će da vas kolju i ubijaju. Znači, kad bismo mi hteli da ulažemo u porodice, mi se pozivamo na Svetog Savu, pa mi nemamo ni jednu srpsku školu. Naša deca idu u evropske škole. Naša deca se uče da budu gladijatori. Naša deca, sinovi, se uče da budu šmekeri, frajeri, da izvinu gledaoci, švaleri. Najuspešnije devojke su one koje su manekenke, one koje menjaju partnere, koje osvajaju međunarodne nagrade. Dobro, složite se da je uvek bilo toga. Bilo je toga i ranije. Neko hteo da bude švaler, ne znam. Ali to je bilo minorno i takvi ljudi su bili šikanirani i nijedna ozbiljna devojka se ne bi udala za takvog čoveka. Danas, vi što ste nemoralni, imat ćete više prostora u medijima. Retki su mediji kao što je važno, koji promoviše neke pametne stvari. Tako da, mi imamo jedan koncept moralne dekadencije i ako hoćemo da se sačuvamo tih svetskih aždaja, treba da prihvatimo jednostavno biblijski koncept i koncept Svetog Save, da ulažemo u porodice, da stvaramo dobre ljude, da stvaramo srpske škole, da ćemo da ih učimo pametnim stvarima, a ne da naša deca uče gluposti da budu kao Evropljani i da onda se čudimo kada ne održavamo higijenu, zašto nas napadaju bakterije, virusi, teroristi itd. Kada kažete da je loša situacija na Kosovu i da izumire porodica, nešto što je svakako stup svakog društva, ja moram da vas podsjetim da je 2004. i 2008. ako govorimo o prethodnoj vlasti, dosta politika tih ljudi doprinela da sada bude tamo tako, uopšte i u celoj Srbiji. Evo sada opet te ljude gledamo na ulici, dok se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bori na razne načine. Ne samo da odlazi na Kosovo, nego evo videli smo i sinoć u Ujedinjenim nacijama njegov govor. Dakle, samo jedan komentar na ovu grupu ljudi koja ponovo pokušava jednu priču da nam plasira. Videli smo kako oni rade svoj posao. Pa ti demonstranti na ulicama, to su, njih finansiraju isti oni koji finansiraju Ramoša Haradinaja. I ono što je tragično, ali to je opet zapisano u Svetom pismu, ko ne čita Sveto pismo, ne može da razume šta se dešava. Isus kaže, u posljednje vremena oni koji vas budu ubijali, misliće da ljudima dobro čine. Misliće da Bogu dobro čine. Znači, oni koji vas budu ubijali, misliće da Bogu dobro čine. I vi kad pogledate te ljude na ulici, oni zaista veruju da rade dobru stvar, oni su hipnotisani. Isto kao i Ramoš Haradina. On je uveren da radi nešto što je ispravno. Ante Pavlić je imao u svojoj kući jednu kapelu gde se molio tom nekom svom Bogu, sigurno da taj Bog nije Isus Hristos. Tako da, predsjednik Srbije može da ode u Ujedinjene nacije i šta ja znam, ali vi kad pogledate sve ugovore koje je Srbija potpisala međunarodne, svi ti ugovori su pogaženi. I međunarodni ugovori o članstvu u Ujedinjenim nacijama, Kumanovski sporazum, svi sporazumi sa Kvorom su pogaženi. Znači, mi možemo, Aleksandar Vučić može da kupuje mir i da odlaže, ali ja mislim da ako se mi ne povežemo sa Bogom, da nas Bog zaštiti, nama nema spasa od NATO pakta i od Europske unije, jer oni idu, ako znamo istorijski kako oni deluju, znači ili ćete da se pokorite, vi možete da budete pravoslavni, vi možete da budete Srbi, ali ćete da budete pravoslavni kao što su okolni pravoslavni narodi, Rumuni, Bugari, Makedonci, Crnogorci, znači da budete lojalni gazdi u Vatikanu, da prihvatite taj sistem vrednosti. Znači, ne možete vi da srbujete, da pričate o moralu i te stvari, to možete u mišim rupama. Tako da, ovo je teološki problem, sukob dobra i zla. Ja ne kažem da su ljudi koji se zalažu za patriotsku opciju savršeni, nisu savršeni, ali vi imate patriotsku opciju da nije mrtva i u Srbiji, i u Rusiji, i u Izraelu.
U drugim zemljama vi nemate patriotsku opciju. Ramuš Haradinaj kad je došao na vlast, on je likvidirao sve Albance koji misle svojom glavom. Tako da je ovo je bukvalno sukob. Da, ali njemu to svakako prolazi, evo, godine. Znate šta, njemu to prolazi jedno kratko vreme, zato što Bog to dopušta. Znate kako, opet da se pozovem na vrhovnog autoriteta koji je stvorio ovaj svet, on kaže ovako: kad bezbožnici niču kao trava i kada cvetaju svi koji bezakonje čine, to biva da bi se zatrli zanavek. Znači, Bog, vi imate seme ruže saronske, najlepšeg cveta, i imate seme otrovne biljke. I vi imate seme, kako vi da znate šta je otrovno, šta nije otrovno, šta je lepo? Bog vam kaže, ovo je ruža saronsa, ljudi neće slušati. Nećete slušati. Sad ću da posijem jedno i drugo da vidite. I onda kada se to isklija, kad ljudi vide ko je Ramuš Haradinaj, ko je Ante Pavelić, onda se mnogi otrezne. Jer znate, da nema bola i patnje koje je Bog uspostavio, ljudi bi udarali u glavom u zid dok ne bi pali mrtvi. Ovako je Bog uspostavio mehanizam bola i patnje da se ljudi probude iz sna, i mnogi, i neki će da se obrate kad vide to, tu strahotu i to stradanje. Ja sećam kad sam čitao knjigu, tako je to bilo u NDH, koji je pisao jedan jevrin koji je preživeo holokaust, on je bio u Hrvatskoj i tamo je rođen, Zev Milo se zove, on kaže kad se pojavio Ante Pavlić, kada je počeo da ubije Jevreje, kaže, nama su dolazili Zagrepčani da nam se izvinjavaju. Zato mi moramo da pravimo razliku između Hrvata i hrvatskih ustaša. Da pravimo razliku između Albanaca i albanskih terorista. Hrvati su naša braća. Albanci su naša braća. Vi imate teroriste koji, imate teroriste u Srbiji, to su ovi što demonstriraju, što hoće državni udar, hoće novi 5. oktobar. I tu moramo da pravimo razliku među ljudima. Kako je rekao Vojislav Šešelj, ono što ljude povezuje nije genetika, nego ideologija. Tako da, nama su braća oni koji su nam ideološki bliski, koji hoće mir, koji hoće da žive, da mogu da rade, da razvijaju svoju porodicu, svoju decu, da im niko ne nameće nasilno kako će oni da žive i šta će da radi, da im nameću nasilno jedan destruktivan sistem vrednosti. Tako da je situacija, mislim, to što radi predsjednik Srbije, ja to pozdravljam, ali ako mi ne pomognemo, ako mi nešto ne doprinesemo da budemo bliži Bogu, da radimo, a ne da čekamo da nam on da platu, da nam on da penziju, da on ovo, da ono, daj doprinesi. Srbija ima tako bogatstvo neprocenjivo, takvu zemlju, takvu prirodu. Mi možemo da budemo država u kojoj će ceo taj polupani, bolesni sve da dolazi da se leči. Tako da, ogromne su mogućnosti Srbije, samo trebamo da zavrnemo malo rukave i da krenemo da radimo. I mislim da možemo da izađemo na kraj sa tim belosvetskim aždajama. Vi često govorite da bi ljudi trebalo da znaju dobro svoju prošlost da bi znali i budućnost i prošlost da bismo znali gde smo sada u ovom trenutku. Zašto je ljudima toliko teško da pogledaju prosto u prošlosti i da se prosto ne pitamo sad samo ja zašto nam je sada ovako teško, pa eto, prosto odgovori su negde iza nas. I evo, kada govorite o ljudima koji demonstriraju ovih dana, mislim da ljudi jako dobro znaju ko su oni i da se više na tu prošlost ne bi niko vraća. Pa znate šta, jedno je pitanje znati nešto, a drugo je to primeniti u praksi. Mnogi ljudi znaju da je nešto loše, ali su oni loše naučeni. Najteže je menjati navike. Znate, Isus kaže, kada priča sa svojim učenicima, kaže, da li može Etiopljanin da promeni boju svoje kože? Kaže, ne može. To je genetski determinisan. Da li može leopard da promeni svoje šare? Kaže, ne može. A da li vi koji ste naučeni da budete zli, pita Isus, možete da budete dobri? To je jako teško. Vi imate ljude koji su od malih nogu učeni da budu zli, da kradu, da lažu. Ja sam htela da vas pitam, da li se ljudi rađaju zli ili vremenom postaju zli? Oni se vaspitavaju zli. To i lično mene zanima. Evo, ja ću navesti primjer iz mog života. Znate ko najviše prati moja predavanja? I ko se najviše interesuje za moralne stvari o kojima ja pričam? Mladi ljudi, klinci od 12, 13, 14, 15, 20, razumete, kako idete u stariju populaciju, tu ih je sve manje i manje, razumete. Znači, mladi se najviše interesuju, su oni najmanje zatrovani. Oni se najviše interesuju za moralne stvari, za moral, za porodicu. Ali je i njima najlakše manipulisati s druge strane, tako da to je uvek mač sa dve oštrice. Tako je, ali oni su u najtežoj situaciji jer nemaju podršku roditelja, koji ih uče da budu destruktivni, roditelji ih ne uče da rade nešto korisno, nego ih uče, idi, završi školu da se sutra zaposliš, da radiš u sistemu, bit ćeš poltron negde ovo ono. Znači, uči sine, tu, kako ih ja zovem, goveđu školu, da sutra ne bi radio. Znači, zaposliš se negde preko veze, ujak ti je tamo direktor škole, mi ćemo te zaposlimo, dođeš na posao u 10, 11, 12, u 1, ideš kući. Tako da, deca, mladi ljudi još nisu toliko zatrovani kao ovi stariji i ljudi se uče zlu. Vi imate generacije koje su odrasle na američkim filmovima i oni misle da na zapadu je život da cveta, da je tamo lepo. Svako ko je pošten, ko je nekad bio na zapadu, zna
da je tamo Sodom i Gomor, da tamo nema života, da tamo ne možete da imate prijatelje, tamo je samo materializam, trčanje za novcem, tamo brakovi praktično ne postoje, briga o deci ne postoje, ja sam živio na zapadu i znam odlično šta se tamo dešava. Mogu ja da potvrdim da je tako, prosto bila sam. Tako je, znači ne trebate vi da budete tamo 5 godina, budete mesec dana da vidite šta se tamo radi, to je Sodom i Gomor. Ali ljudi su ovde odrasli na tim filmovima, na tim izmišljenim hollywoodskim filmovima. Mi imamo našu istoriju na realnim istorijskim događajima o kojima mi ne snimamo filmove. Mislim, imamo neke glupe filmove. Ali su o nama snimali u svetu filmove loše, sa lošom propagandom prema Srbima. To je problem. To je zato, to je deo te kampanje koja se vodi protiv nas. I to ne možete ispraviti nikako. Gledajte, mi ne treba se bavimo bolesnim umovima. Oni žive u takvom degenerisanom svetu i njih truju sa lažnim filmovima, sa lažnom hranom, sa lažnom ideologijom. I mi ne treba njima da se bavimo. Mi najviše što možemo njima da pomognemo, to je da mi živimo ispravno. I kako kaže Bog u Bibliji? Ja najviše volim da citam Bibliju, jer to je izvor svih nema. Znači, kaže Bog, ako budete živjeli po ovim zakonima koje Bog daje, kaže, videće okolni narodi i reći će, veliki je ovo narod, kakve dobre zakone i uredbe imaju. Evo, mi danas kad pričamo, sad sam bio pre emisije s jednim mladim čovekom koji hoće da se ženi i tako dalje, ne može da nađe devojku u Srbiji zato što su ove ovde sve karijereskinje i tako dalje i tako dalje. Kako ne može, kad statistički kažu da jednog muškarca dođe 8 žena? Jeste, dođe 8 žena, ali njih ne zainteresuje porodica. Džabe su to žene kad njih ne interesuje porodica, njih ne interesuju deca. Mislim, šta će mi, ne treba mi žena da mi radi, treba mi žena, mislim, da uživa ko princeza kod kuće i da se bavi onim što svaka zdrava i normalna žena najviše voli, da uživa sa decom. Pa devojčice se dok su male, dok ih ne pokvare, one se igraju sa lutkama. Jer to je njima priroda, one to najviše vole, ali kasnije oni uče da oni budu vojnici, da budu policajci, da se mršte. To dobro što fali da žena ima svoju karijeru, ne mora samo da sedi kod kuće. Nikak problem da ima karijeru. Niko ne brani, niko ne zabranjuje ženi da ima svoju karijeru. Kao što i muškarac može da ima svoju karijeru. Ali molim vas, kakav je to muškarac koji ima svoju karijeru, a ne brine o svojoj ženi? To je loš muškarac. Kakva je to žena koja ima svoju karijeru, a ne brine o svojoj deci? Ja o tome pričam. Znači, dok je dete malo, majka treba tu da bude sa njim, da ga doji, da ovo kasnije može tu da se angažuju neke žene koje će da je pomožu, ne da ona bude fizikalac i da kuva i da pere. U stare vremena naše bake i čukum bake su imale pomoćnice u kući, one su bile princeze. Razumete, one su, kako su ih zvale, banice. Bio je ban, bila je banica i onda se ona poštovala, njoj se je ljubila ruka. Danas su muškarci krivi što ne brinu o ženama, što koncept majčinstva i supruge ne prikazuju na dobar način. Mi vidimo da se žene šikaniraju, proganjaju i onda mnoge devojke su se razočarale i to ih ne interesuje. I veliki procenat nasilja nad ženama, to je ono što isto problem, ali samo prekinula sam vas, šta ste rekli vašem prijatelju? Ja mu kažem, vidi prijatelju. Čujemo do kraja priče. Prijatelju, ovde nema devojaka. Ako ovde nema devojaka, ima gde ima. Imaš u Albaniji još tamo neka sela, jel te Albanke, to su sve poreklom Srpkinje. Jel Albanci su ilirsko pleme, ili su semitsko ili srpsko pleme. Iliri su od Ilirija, jednog od 12 sinova iz Reljevi. Ali nesvesne toga. Pa nema veze što su, ali gledajte, one kad se udaju za Srbina, one dođu ovde, one prihvate našu veru, one prihvate da ovde, i ona živi svoj život koji je živjela tamo na selu. Razumete? I ona poštuje svog muža, rađa puno dece, poštuje svekra, i ona je primer drugim ženama, tako da, prijatelj, ako nema u tvom gradu, ima na drugom mestu gde ima, pa se tamo ženi. Ne možeš sad ti da čekaš da ti sad predsjednik Srbije daj platu, i socijalno, i zdravstveno, i ženu da ti nađe, pa daj mrdi se malo, čoveče, mislim, i da posle ne valja ti vlast, ne valja ti država što si ti nesposobno. Da, ljudi često krive druge za svoje neuspehe, to je još jedan problem u našem društvu. Pa gledajte, glavna stvar, glavna stvar u životu je odgovornost. Ljudi koji, u Bibliji ljudi koji su odgovorni, oni se nazivaju slobodni ljudi. Ljudi koji su neodgovorni, koji nisu u stanju da brinu o sebi, oni se nazivaju robovima. I oni dobijaju staratelje. Danas robovi nemaju staratelje po demokratiji, nego mogu da rade šta hoće, mogu da izlaze na ulice ko ovi robovi što izlaze i urlaju tamo, blokiraju saobraćaj u Beogradu, ne može se prođe. Oni mogu da se žene, oni mogu da imaju odnose s kim hoće, ko ulični psi, i da rađaju decu i da onda kukaju što o toj deci niko ne brine. Znači, to se zove neodgovornost. Prema biblijskim i starim srpskim zakonima, neodgovorni ljudi ili robovi, oni nemaju pravo da se žene bez dozvole staratelja. To je nekad bilo. Ovako oni skače ko na koga hoće, razumete, pa idu abortusi, pa ta deca što se rode budu neka kljakava, grbava, ćorava, ćopava, pa onda su prepušteni na ulici i onda kuku, lele, ne valja,
vlast, što niko ne brine o toj deci koju smo mi rađali iz telesnosti, iz hira i tako dalje. Tako da je ključ za napredak i individue, i porodice, i države odgovornost. Ali ne može jedan čovek da vodi državu. Jedan čovjek može da bude... Sam pomislila da ste skrenuli u eugeniku, pa nestane da vas pitam, prosto malo liči. Nema eugenike. Ovo je pitanje karaktera. Znači, prijatelju, ti nisi u stanju da brineš o sebi. Ti ne možeš da se ženiš. Možeš se ženiš ako tvoj staratelj to dozvoli, i onda ćete ti i tvoja žena da budete pod nadzorom staratelja. Ali, znači, definitivno ima oni koji nisu uopšte za ženu, tako koji uopšte ne bi trebalo da ulaze u brak. Pa gledajte, čovjek koji je sileđija, razbojnik, može onda ima pare. Kako može neko koji je sileđija da se ženi? Ne može da se ženiš. A takvi se najčešće žene. Pa vidite, znate šta je ženitba? Brak je... I onda imamo taj procenat nasilja i to je sve uzročno-posljedična veza. Vidite, oni su uopšte ne žene. Brak je zajednica muškarca, žene i Boga u funkciji stvaranja dobrih ljudi. Vi kad pogledate te ljude, sileđije, tajkune koji se žene i onda čitate po tim tabloidima kako su se raspali brakovi, to su ljudi koji se nikad nisu ženili. Oni su se ženili s nekim problematičnim devojkama i ženama i ta njihova zajednica, to nije, tu Bog nije prisutan, jer tu nema stvaranja dobrih ljudi. Razumete? Tu nema stvaranja dobrih ljudi, to nije brak. Tako da je to jedno, to je ono kad se ono na ulici životinje, ko na koju stigne skače i tako dalje. Brak je nešto što ne postoji u životinjskom carstvu, to postoji samo među ljudima, znači stvaranje dobrih ljudi. Danas mnogi ljudi misle da su u braku zato što su potpisali neki dokument u opštini. Brak je institucija i zajednica muškarca i žene za stvaranje dobrih ljudi. To je brak. Tako da danas, ja ne znam koliko ima brakova, mislim gledano iz te biblijske perspektive, i zato država propada, mi nemamo stvaranje dobrih ljudi, nemamo odgovornost, jer da se nameće taj demokratski koncept neodgovornosti, možeš da radiš šta hoćeš, možeš da se uništavaš kako hoćeš, imaš besplatno lečenje. Pazite vi to, besplatno lečenje. Kako lečenje možda bude besplatno? Prijatelju, moraš da čuvaš svoje zdravlje. Ako ne čuvaš svoje zdravlje, to je, znate, kao kad biste rekli, imate besplatno paljenje svoje kuće. Znači, ti ako se napiješ, izgubila tvoj fudbalski klub, ti možeš da se napiješ i da zapališ kuću, ima, kako se zove, fond, osiguravajući, koji će tebi, znači, ti ne moraš ništa da platiš. To će država tebi da podigne novu kuću što si ti zapalio, jer je tamo izgubio tvoj klub. E, to je ovo isto. Vi pušite, pijete, drogirate se, mislim, čovek, i onda država treba njega da leči besplatno. To je apsurd, volio vas. I to se vrlo lako leči, ali to su demokratski zakoni. To su ti satanski zakoni koji su nametnuti. Prijatelju, čovek je jedni organizam u prirodi koji je bolestan. I nema tu u prirodi bolestne životinje zato što poštuju zakone zdravlja. Prijatelju, nećeš da čuvaš zdravlje. Nema nikih problema, kad se razboliš ima da platiš lečenje. Ne možeš da platiš lečenje. Dobiješ staratelja koji će da brine o tebi, neko kao Branislav Peranović, čuveni doktor, koga su uhapsili, ni krivog ni dužnog, znači dođeš kod Branislava Peranovića, koji će ti kaže, vidi, ovo su pravila igre. I tako se radi sa ljudima koji su neodgovorni. I ovde ćeš sigurno da budeš zdrav, prijatelj, jer ovde nema droge, nema alkohola, nema razvrata, nema destruktivnih televizijskih programa, sigurno ćeš da budeš zdrav, ovde ti ne treba lekar. I da vidite vi kako oni svi budu zdravi, nema tamo lekara u kampu kod doktora Peranovića. Nema. Tako da, ali vi kad imate demokratiju, kao na zapadu, to je luda kuća, i onda imate ove uličare koji izlaze na ulicu da divljaju, da urlaju, da prizive na novi 5. oktobar. Mislim, imali situaciju pre 2012. godine da su zakoni prepisivani, dakle, a i tako prepisivani su loše implementirani prosto. I to je upravo ono o čemu vi sada pričate, da imamo taj problem. Vi ste rekli nešto interesantno u jednoj emisiji, da muškarac koji nema pored sebe dobru ženu, ja ću da parafraziram, da on nema vrednost. E, sada, mene zanima šta ako neko uđe recimo u brak i vi shvatite u toku braka da taj neko nema vrednost, a predstavio se sasvim drugačije, kako prepoznati, zapravo to je moje pitanje, sa kim imamo posla i kako uopšte naći tog dobrog i kvalitetnog partnera? I može li i žena da nema vrednost, pošto ste rekli muškarac, ako žena pored sebe nema dobrog muškarca? Znate šta, ne bih rekao da nema vrednost. Vi ste rekli nula, ali da se prosto ja ne izrazi tako. On je nula u sistemu stvaranja dobrih ljudi. Znači, ti si, prijatelju, nesposoban da stvaraš dobre ljude. Ti imaš vrednost kao ljudsko biće koje je Bog stvorio. Ja sam rekao kao bračni partner. Znači, ti si kao bračni partner nula, jer ne možeš da doprineseš ništa u konceptu stvaranja dobrih ljudi. Ne samo da ne možeš da doprineseš, nego uništavaš. Tvoja žena, na primer, hoće da podigne tu decu da budu, a ti ih uništavaš
sine, daj uzmi malo piva, popije, ideš sa mnom u kladionicu i navlači ga na zlo i destrukcije. Ali ako vi primenite stari koncept ženitbe i udaje, da mladi ljudi konsultuju starije, onda nema greške. Vi u dušanom carstvu niste imali razvode brakova. Zato što mladi ljudi... Pod uslovom da i stariji nisu pravili greške. Nekad je bilo jako malo destruktivnih ljudi, danas ima puno destruktivnih ljudi. Znači šta može danas mladi čovjek da uradi ili mlada devojka, muškarac ili devojka? Znači obavezno, ja sad kad sam pričao svojim mladićem s kojim sam bio ovde kod vas, pre nego što sam došao ovde kod vas, ja mu kažem, prijatelj, ti trebaš da se odvojiš od devojaka. Kad budeš bio materijalno, duhovno, emocionalno i mentalno zreo čovjek za ženitbu, onda konsultuj starijeg čovjeka da ti preporuči devojku iz dobre familije. Ti si kao mlad nesposoban da prepoznaš. Ona će da glumi, da priča, priče ovo. Ono. Isto kao što mladići. Mladići su mnogo veći prevaranti nego devojke. Oni lažu, lažno se predstavlja ovo ono. I sada devojka koja neće da konsultuje starijeg, nego ona misli da je pametna, da ona zna da izabere, što je katastrofa, ona će da nastrada. I onda se uda za budalu. I šta onda da radi? Mora da beže i da spašava živu glavu. Razumete? Ali to su traume. Pogotovo kad vi imate decu sa takvom budalom. To su onda traume. I onda, ali da ne bi dolazilo do trauma, hajde da delujemo preventivno. Da se ne bi pojavljivo neki... To je ono što hoće da pitam. Nikad se ne bi pojavio Ante Pavelić ili Ramuš Haradinaj da su Srbi održavali higijenu. Srbi nisu održavali higijenu, kao kazna su došli Tuđman, Haradinaj, Boris Tadić, Ramuš Haradinaj, Ante Pavelić i ostali, razumete, destruktivni ljudi. Da su Srbi održavali higijenu, pa takvi ljudi bi bili... počišćeni, znate kako, ili bi im se zavrnulo uvo i reklo u miši rupu tamo da te ne vidimo. Međutim, ljudi ne održavaju higijenu, mladići ne održavaju higijenu, neće da konsultuju starije, misle da su pametni, devojke takođe, i onda imate stradanje. Ali stravično. Šta je tu? Tu smo gde smo, pa šta sada da radimo u ovakvom pa sistemu? Glavu. Kako da prepoznamo nešto što nije za nas opasnost? Kako da prepoznamo normalnu, da kažem, uslovno rečeno, znači, dobru osobu? Devojka hoće da se uda, dođe kod pobožnog, ozbiljnog, moralnog muškarca ili žene. Gde ih tražiti? Na kojim mestima? Nećete ih tražiti u kafanu i u kafiću. Znači, jer ima ovde u mojoj ulici neka žena koja ima petoro dece, da su joj dobra deca vaspitana, da ima dobrog muža, da je dobra domaćica, ovo ono. Raspitate se. Mm-hmm. Eno, ima tetka Zora. Idem kod tetka Zore. Tetka Zoro, kako ste ovo ono, ja sam čula za vas, jel mogu ja malo vama da pomožem oko kuće, čistim, kuvam ovo ono, da ja malo od vas skidam fazone. Tetka Zora, dobra žena. Da je priča onako staromodan princip, zato vas svi napadaju zbog toga, u stvari ima tu dosta istine. Mogu li, gledajte, higijena ne može da bude staromodna. Ljubav ne može da bude staromodna. Ovo što oni danas zovu ljubav, to nije ljubav, to je strast. Znači, prave... Da, to su brakovi naši baka i deka opstajali. Tako. I onda vi dođete kod tetka Zore, dođete kod Vukojice Sandića, dođete kod Milomira Miljanića, razumete, Boška Vujačića i kažete, prijatelju, bi ja mogu kod tebe malo... I onda učite od pametnih ljudi. I onda kad on vidi da ste vi pametan, i vredan, i moralan, i da hoćete da učite, onda će on i da provodi vreme s vama, i onda će on sutra da kaže, vidi, ti si dobar momak, ima devojka tamo iz one kuće dobre, ja mogu za tebe da kažem, i onda vas on preporuči. Ali to nije ljubav, ja se izvinjavam. Ne, znate šta je ljubav? Ako hoćete da znate šta je ljubav. To je znači dogovor, firma. Dakle, ne, nije to firma, on vama preporuči. Vi onda vidite tog mladića, organizuje se ručak gde ćete vi, na primjer, da sedite s tim mladićem. Nećete vi da vas dvoje nasam odijete tamo u sobu da proučavate Bibliju, ko što neki to misle da ono. Znači vi tu sedite, porazgovarate, vi progovorite dve, tri, on progovori, vi ovo vidite. Sljedeće, ako posle kad vi odete kući, kakvi su utici pozitivni, opet organizujemo ručak. Pa sednemo. I vi ste tu zaštićeni, ne budete prevareni, jer ne možemo sad tu pred nama, ako je neki razbojnik da se folira i da priča vama lovačke priče, kako on ovo, svemirski brodovi, i ovo što priča ovi prevaranti devojkama da bi ih prevario. I onda imate garancije, i onda vidite da vam se taj mladić sviđa. Ne sviđa mi se, nema problema, ima drugi mladić iz one familije. I onda vi vidite, znači, nije dovoljno, on treba da vam se svidi. Ali mora da bude karakteran, mora da bude domaćin, da može o vama da brine kao princezi. Ako on to ne ispunjava, ako vi hoćete da budete samohrana majka i da radite u smenama i da budete mučenica, izvolite pa se mučite, nađete u kafiću ili diskoteki nekog problematičnog lika. Ovako vi nađete na preporuku, ne sviđa mi se, nema problema. Ima drugi. I mislite, ljubav će postepeno da se rodi kada uđete u priču. Znate šta je ljubav? Ljubav je, po definiciji, ljubav je ahava, hebrejski, na starom srpskom jeziku, ljubav znači brinuti onome što ti je povereno na dar. Mm-hmm. Znači, vi gledate tog mladića. Da li ja želim da moja deca budu kao što ovaj mladić?
Da li ja to želim? Šta će? To je sasvim logično i u redu. Razumete? I onda vi gledate, jel, kako će taj mladić da pokaže vama ljubav? Neće on vama da pokaže ljubav tako što će on da svira gitaru pod prozorom i da vam priča jao što si lepa, jao dobro, što imaš ko... Dobro, sad neko voli tu romantiku, nije to ništa loše. Nemam ja ništa protiv da on vama svira ljubavne pesme pod prozorom. Ali ako je on neki, da izvinite, gologuzan, za koga nema ker za šta da ugriza i on svira gitaru, pa briši tamo, prijatelju. Kad budeš bio u stanju da izdržavaš ženu i decu, onda ti svira gitaru. A ne ti znaš da sviraš gitaru, razumeš, u Knez Mihajlo i prosiš, Dedo si zaradio 200 dinara na prosjačenje. Dobro, čovjek ima talenat, ali ne može da se filmiše, to je njegov problem. On ima talenat, lepo je da ti imaš talenat za muziku, ali ti moraš da budeš osposobljen, da budeš muž, da brineš o toj ženi. I onda kad ta devojka u tebi prepozna oslonac, razumete, onda ona može da kaže, sviđa mi se ovaj mladić, ovo nije neki šarlatan koji samo svira gitaru, ali ako vi isključite mozak i samo slušate njegovu zavodljivu pesmu, znači zato je ključno da se uključi mozak. Onda je prava ljubav. Rekli ste da ljubav na prvi pogled ne postoji. I tako je, ne možete... To je interesantna izjava, obzirom da svi veruju tu ljubav na prvi pogled. Većina, u stvari. Znate kako u Bibliji piše, lud veruje svašta, a pametan pazi na korake svoje. Znači, većina veruje u ljubav na prvi pogled. Znači... Ono prepoznavanje kada kaže neko da ovo je sudbinski, sudbinska priča. On je njega vidio njene oči, on je odmah prepoznao, to je ta osoba, vidio njene oči. Dobro, ali neki brakovi opstanu, ljudi se vide, ne znam, uđu odmah u priču i ostanu tako do kraja života. Da analiziramo kakvi su to brakovi. Da vidimo kakvi su to brakovi, to bi mogli o tome da diskutujemo, samo pogledajte kako su im deca i vidjet ćete kakvi su to brakovi. Znači, to ne postoji, jel da? Pa je, to u praksi ne postoji, to su priče u hollywoodskim filmovima, razumete, ljubav na prvi pogled. Ne možete vi, prvo, vi ne možete ni na prvi pogled, ni na drugi, ni na peti da procenite kakav je neko. To može da proceni neko ko je iskusan. Mi živimo u svetu prevaranata, krokodila. Prvo, ozbiljan mladić nikad neće da gleda drugu devojku i da joj pravi one signale, da joj šalje očima, koje se kasnije prepoznaju kao ljubav na prvi pogled. On će se sklanja od devojaka, bit će prepoznat po tome da ga devojke ne interesuju. Interesuju ga devojke koje mu preporučuju, onaj koji je ekspert za to. Ove druge ga ne interesuju. I tu nema kiksa. Ali to je ono što piše u Bibliji. Veći je gospodar od svoga srca nego onaj koji osvoji grad. On lep, zgodan, ima pare, domaći sve zna da radi, ali je loš karakter čim vidi neku utegnutu devojku, on gotov. I od njega nema ništa. Taj pogine, razumete, ko nam isko polje kad ide. Pametan čovjek zna da kontroliše svoje emocije, ne okreće se za devojkom i za ženama, zna šta hoće u životu, ne ide na problematična mesta, konsultuje starije i tu kiksa nema. To su vrlo retki muškarci o kojima vi pričate, ali ne sumnjam da postoji. Rekli ste da postoje pet vrsta žena. To je ono što je isto interesantno. Evo ukratko da kažemo samo koji su to pet vrsta. To je biblijska definicija, to nisam ja izmislio. Postoje devojke, to su ženske osobe koje su nevine, seksualno nevine. Postoje i duhovno nevine, znači koje se nisu bavile vrađbinama, okultizmom i tako dalje, jer čovjek je spoj tela i duha. A postoje bludnice, to su devojke, one više nisu devojke, to su žene koje nisu u braku, a ulaze u predbračne odnose. Znači nisu u braku, to su bludnice. Postoje žene, to su udate žene, imaju muža, imaju decu i imaju polni odnos sa svojim mužem. Postoje kurve, to su one koje mole da menjaju partnere, udate su, ali vole da menjaju partnere, da švrljaju sa drugim muškarcima i zadovoljstva, ne zbog para. I postoje prostitutke, to su ove koje imaju seks zbog novca. To su kategorije koje su u Bibliji date. Prva i treća kategorija, znači devojka i žena, je ono što priliči jednoj ženskoj osobi i što je uzvišeno i dostojanstveno. Ove ostale kategorije su jako loše i destruktivne, ali sve ove loše kategorije žena stvaraju muškarci. Znači, muškarci su ti koji generišu. Muškarci vole ove kategorije. Znači, bludnice, kurve i prostitutke. Muškarci ne vole devojke i žene. To muškarci, današnji, moderni muškarci. Njih ne interesuje porodica, njih ne interesuje brak. Njih ne interesuju da ulaže u svoju ženu. I zato su oni siromašni. Zato su današnji muškarci nesrećni. Oni ne znaju šta je sreća. Oni ne znaju da jedina sreća možda dođe ako ulažu u ženu. Ali oni ne znaju, oni ulažu u automobile, oni ulažu u neke kuće, u neke svodove, u neke gluposti, u garderobu, neke satove. Skoro sam sedao s jednim prijateljem i on došao kod mene, ima strašnih problema sa ženom. Ali nosi sat od 15.000 evra. Nosi sat od 15.000 evra. I svoje ženi kupio sat
ovaj, neću da kažem koliko je potrošio da ga neko ne bi identifikovao, u svakom slučaju on nosi sat od 15.000. Razumem. I on je, znači, prijatelju, kad ti nećeš da ulažeš u ženu, nego ulažeš u sat, kad ti nećeš da ulažeš u njene karakterne osobine, da je postekneš da bude, jer žene su jedini umetnici... Ne, ne ulaže u sat, on je sat poklonio ženi, dakle, ne, ulaže ali, u ženu. Kako šta će ženi sat, da on pokloni ženi sat od 15.000 ili 12.000 evra? To nije investicija u ženu. Ti u ženu ulažeš kao umetnika. Žene su jedini umetnici na planeti Zemlji. Ako žena, ako muškarac ne ulaže u umetnika, u ženu, onda on nikad neće imati iskrene prijatelje. Jer žene oblikuju ljudske karaktere. Nisu umetnici slikarke, vajarke, razumete, modne kreatorke. Oni nisu umetnici. To je zanat višeg reda. Umetnost je stvoriti dobrog čoveka, a to može samo žena. I muškarci ne ulažu u tu umetnost i tu umetnike. I zato su oni nesrećni, zato svet propada. Znači, svet propada zato što muškarci ne ulažu u umetnost i umetnike, a to su žene. I one ne vole, muškarci ne vole kategoriju 1 i 3. Oni svoje čerke šalju na ekskurzije u diskoteku. Idi ti čerko u diskoteku, doću ja u tebe u 3 popodne, samo me ti izvrci na telefon. I on pušta svoju čerku da se, da bludiči ovo i ovo i ovo i ovo. Oni ulažu u svoju ženu, kaže, ženo, dira li te ko? Fali li ti što? To su dva glavna pitanja koja se postavljaju ženi. Jel te neko dira? Jel ti nešto fali? I ulažeš umetnika. I onda ti budeš srećan čovjek, jer imaš pored sebe umetnika, ženu. Muškarci, žene ne interesuju, umetnost ih ne interesuju. Za njih je umetnost da se iznapijaju, da urlaju na stadionima, da se tuku s nekima i da se onda hvale kako su oni bili destruktivni, kako su se valjali pijani po kanalima. To je za njih umetnost, to je sotonska umetnost. I zato su oni nesrećni i onda im je kriv. Kriva im vlast, ne valja im država, ne valja im roditelji, ne valja mu žena. Kada govorimo o sreći, pomenuli ste fenomen sreće, vi ste rekli da je jedina istinska sreća dete, dobiti dete, da ste se vi tada osetili zapravo najsrećnijim kada ste dobili decu. Pa znate šta, srećan može da bude samo neko ko za nekoga živi. Vi možete da živite za svoju zajednicu, za svoje prijatelje, ko naši preci, da se žrtvujete za njih i tako dalje. Ali ja sam bio životno slep dok nisam dobio moje dete. Imati svoje dete, to je jedna dimenzija koja ne može rečima se prepiše i da se opiše. To mora da se doživi. Ja, 15 sekundi koje sam ja proveo sa mojim detetom, 15 sekundi koje sam čuo kad moje dete priča, to je najdivnija muzika, kakva je to čistota, kakva je to lepota, kakva je to ljubav. Ja bih ceo svoj život koji sam živeo zamenio za tih 15 sekundi koje sam... Znači, ja sad kad bi umro ne bi bilo žao, jer sam u životu, mislim, radio sam i biznis i sad radim, mislim, imam para, imam ono što mi treba, ja se ne rasipam na gluposti, ali eto, bio sam i zapad, vidio sam šta se radi, nikad nisam bio nešto destruktivno, ali vidio sam šta se radi. Tragao sam ja za srećom, studirao sam neke fakultete, bavio se sportom, to je sve šuplja priča. Kad sam ja dobio moje dete kad sam doživio da budem roditelj, znači sada umrem ne bi mi bilo žao, jer nema nešto što bih ja mogao sad, ja mogu da doprinesem, da pomognem Srbiji ako mi Bog otvori vrata nešto, ja hoću da pomognem, evo ovako s ovom pričom i s nekim videoklipovima koje kači na YouTube i s nekim knjigama koje objavljujem, koje besplatno stavljam na internet i tako dalje, ali iskustvo i radost koju sam ja doživio da budem roditelj i otac, pogotovo ženskog deteta, ženska deca. I opet tu dolazimo na žene. Ja imam i sina, ali žensko dete, ja nisam imao sestru kad sam bio mali, odrastao sam među muškarcima i to je veliki hendikep. Ja sam jako ovako bio sirov i sad sam još uvek sirov, ali ja sam omekšao i počeo sam da dobijam neke konture ovako i nežnije i pristojnije i ljubaznije od kad sam dobio ćerku jednu pa drugu. To je nešto i to ljudi primete koji su me ranije znali, kaže, o si se ti promenio. Tako da, ima ona pesma, kaže, nema ljeta bez svetog Ilije, niti išta od kćeri Milije. Nema hrama bez svog spasitelja, niti od majke dražeg roditelja. Ne postoji rana da ne boli, niti sestra brata da ne voli. Znači, ćerka, majka, sestra. Onaj ko to nema, on je hendikepiran. Znači, što se čovjek više druži u društvu tih najboljih žena, ćerke, majke, sestre, i od njih da uči i da dobija ljubav, da se napaja, on je hendikepiran. Zato treba da bude porodica sa puno dece, da bude majka dobra, da vaspitava dobro ćerke, da sutra ta deca budu roditelji. Jer biti roditelj, to je najveća sreća. Sve ovo drugo, to je šuplja priča, od toga vajde nema. Ja sećam u Americi kad sam slušao neke
neke okrugle stolove dođu neke žene koje su doktorke, nauka, ali one su zbog karijere, imaju jedno dete, neke dvoje i one kažu, kad bi sad mogla se vratim u 19 godina, ona je 65 godina, doktor, poštovana, kad bi sad mogla, kaže, da se vratim u 19 godina, celu svoju karijeru bi zamenila da budem, da rodim još desetoro dece, da budem majka. To mi je strašan hendi, koliko sam tu propustila karijera, ovo, ono, eto, tako su me pogrešno učinili. Ona to priča mladim devojkama, ali to do njih ne dopire, jer su drugačije učene, tako da, eto, svet propada zato što muškarci ne ulažu u žene. Da, možemo i s time da zaključimo, ali ja bih da vas pitam još samo jedno pitanje za kraj. Rekli ste da je duhovno zdravlje važnije od telesnog, a sad ne znam da li je telesno uopšte moguće bez duhovnog, prosto... Pa, da, jeste, pa ta dva zdravlja su, ta dva zdravlja se prepliću, ali duhovno zdravlje je mnogo važnije. Šta je duhovno zdravlje? Duhovno zdravlje je da vi, duhovno zdrav čovjek zna da prepozna šta je dobro, šta nije. Čovjek koji je duhovno bolestan, on bira zlo i onda mu i telo postaje bolesno. Znači, zato Hristos kaže, oko je videlo telo, taj duhovni vid, duhovno čulo, oko. Ne fizičko, nego duhovno, kad vi, ko moja baba Anđa, ona ima kataraktu na oba oka. A znate kako ona vidi? Ona vidi, ona vas skenira, ja kad sam se ženio, ja sam moju buduću ženu doveo kod babe Anđe na test, ona ima kataraktu na oba oka, znate kako ona nju skenira? Znači, kaže Isus, oko je videlo telo, duhovno vid. Kad je oko bolesno, svoje telo bolesno, znači vi vidite tamo neku destrukciju i trčite za tim i vi nastradate i onda se i fizički razbolite. Tako da sve današnje bolesti su uzrokovane lošim... Tako da negujemo duhovno najpre. I zato je bitno što je Sveti Sava radio, da otvaramo srpske škole, gde ćemo decu da učimo da budu duhovno zdrava. Naravno, sve jer u ovim evropskim školama deca se uče da budu duhovno bolesna, a kasnije budu i fizički bolesna. Hvala puno što ste govorili za televiziju Stara Pazova, ovo je za emisiju Komentar. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras s nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.